Znaš da je danas dan zaljubljenih? Znam, baš sam tada ti kažem, bit će duže na poslu danas. Pa, ali dan zaljubljenih. A baš zbog toga, bit će malo više na poslu. A imate puno posla, a? Da. Spremna sam. Spremna si? Da. Danas je dan zaljubljenih, ti si u crnom. Znaš li da je to za mene dan žalosti? Ja žalim mene, tebe i sve buduće zaljubljene ljude. Baš mi se sviđa ovaj plan da poklonimo ono što mislimo da jednom drugom treba. I to je pravi dan zaljubljenih. Tako je, mislim da ovaj dan zaljubljenih treba bude lepo normalan, onako nekako drugačiji, razumiješ sad kad smo u braku. Hoćeš ja prva? Ajde. Sigurno? Sigurno. Hoćeš? Ajde. Šta je to? Pa da konačno počneš da onako znaš šta već. Sram te bilo, evo tebi dobriš noge. Hoćeš da kažeš da Da, da, ti mene prozivaš, a? Sram te bilo. Ti jasno, bre. Ženo Bože, šta radiš tu? Pitaj me. Šta da te pitam? Pa danas je dan zaljubljenih i htjela sam da te obradujem. Pitaj me bilo šta o svojim bivšim ženama. Šta, kao redosled da te pitam? Može, slušaj. Danica, Ljiljana, Vesna... Šta je zapalo, Znam da a? je 5. Milica, 4. Nisi, slabo si ti... Dobro, stani, tu nema veze, pošto dan zaljubljenih možemo o deci, naprimjer. Ajde, pitaj me čije, sa kojem dete. Ajde, to znam. Pa evo, pitam 4. i 8. sin imena. 4. je sa ovom što je ne znam Ma ime. Joj, ni njemu, preskočila sam ceo jedan taj deo kao. Dobro, a... Idem da učim još. Pa jer sam tražio puno od tebe. Nisi, ljubav, evo za sljedeći dan zaljubljenih, sve ću da ih naučim. I kučiće. Ovo je prvi dan zaljubljenih da ne idemo u pozorište. Sve je rasprodato, sve. Pa dobro ću zoveš nekoga doći kod nas na večer. Ajde, ova 3 para da pitamo. Ajde, vidi jedno po jedno šta će. Halo? Ej, zdravo, šta radite? Idete u pozorište, pa vi, ja znam da vi niste znali da skoro ni da postoji pozorište u Beogradu, uopšte. Pa dobro, lepo, ajde lepo se prevedite. Ide u pozorište. Halo, ej, hoćete malo da nas u parovima i to dan zaljubljenih? Idete u pozorište, pa vi mora da niste spavali jedno 5 dana, 5 da se odmorite, sad ću se kad se prošli put hrkala. Dobro, lepo se prevedite, ajde, nastavajte se. Ništa još ovaj treći, to ti je to. Ej, Nikola, zdravo, hoćete malo do nas danas i to? Idete u pozorište, pa ti čoveče nisi znao šta je gluma, uopće ti se napao prošli put glumce. Se sećaš? Mislila si da tebe napada. Pa nisi znao da postoji tekst, a onda si jurio pisca koji mora pre 100 godina. Dobro, da. Marko ti moj prodao kart. Za danas. Po duplice. Moj Marko! Što si se lepo doterao i sam. Jesam, što si me zvala, ne razumijem? Pa zvala sam tako hoćeš na večericu. Spremila sam svašta nešto. Pa jesam, ali znaš koji je danas dana, mi smo drugari već godinu dana i na današnji dan je vreme za promenu. Pa upravo, ali veruj mi kao da si moje reči uzeo, zato što danas je dan zaljubljenih, mi smo drugari već puno godina, a dan je za promene. Pa da, ja upravo sam se skockao, poslušao da je komšinica prihvatila poziv na večer, nego si me zeznula. Nisam spremio večeru, pa sam mislio da ti odeš kod mene, a da ja nju zovem ovde, pošto vidim da si ti spremila večeru, pa naš. Da dođe komšinica u moj stan da večera moju večeru. Pa da, mislim, znaš. Dobro. Imaš pile, krompir i ricinus koju ću vam ja staviti. To je super večer. Srećo, znaš ti ideš danas je dan zaljubljenih, pa treba sa mnom da provedeš dan. Pa znam Srećo, ali ja imam ženu. Pa znam, ali ti kažem dan zaljubljenih, naš dan, njen je 8. mart. Pa znaš, u pravu si. Kuco, stigao si? Jesam, oto stigao. Sve vreme gledam ovaj novi auto, dole parkera, kabriolet, ludilo. Ja sam ga vidio isto. Pa dobro, ti si ga sigurno dužo merkao i parkirao ovde ispred, ja se slučajno vidim to kad uđem na prozor. Pa ne, nisam mogu duže da stoji preko dan zaljubljenih pa da požurim kući. Pa čekaj, ovo nije moj poklon za dan zaljubljenih. Pa nije trenutno, ali bit će. A pa dobro, nisam nije trenutno nešto zaljubljena, pa ako možeš da ideš. Šta ćeš da mi kupiš danas za dan zaljubljenih? Pa čoveče, sam ti u subotu kupio i pantalone i majicu, bre, kakav dan zaljubljenih. Pa tad nije bio dan zaljubljenih, to je bilo u subotu, ja sam mislila da danas dobijam novi poklon. Pa dobro, ti uzmi majicu za subotu, a neki pantalone budu za dan zaljubljenih. Pa ne može, ja sam tražila to u subotu da bi za dan zaljubljenih dobila čizmice i torbicu 100, da budem, razumeš da imam ceo styling, šta će ići sad bosa?